Virusi, šarlak, streptokoke, male boginje pokosile su decu uzrasta do 14 godina. Vrtići i školske učionice su desetkovane. A kako se boriti sa ovom višestrukom epidemijom virusa? I šta je najbolje za podizanje imuniteta, šta se dešava u organizmu kada se udruže respiratorni, stomačni virusi, šarlak, streptokoke, pa i male boginje? E, to pitam pedijatra, doktora Gorana Vukadinovića. On je moj gost, dobrodošli. I šta kaže situacija iz ambulanti, iz ordinacija? Kako je stanje? Pa ja kažem, iza nas je bio jedan lep vikend, ali su čekaonice bile pune bolesne deci. I svi koji su se zadesili u pedijatrijskim ambulantama, bilo da je to u domovima zdravlja, znači primarna zdravstvena zaštita ili klinike, suočili su se sa time da veliki broj dece traži pomoć lekara. Je li ovo višestruka epidemija? Sad odjednom imamo sve ovo. Možda sam nešto i izostavio. Ako jesam, vi dodajte. Određene bolesti se javljaju u određenom periodu godine i svakako je jesenji meseci, zimski meseci, to su meseci koje odlikuju učestalost respiratornih infekcija. Ali smo baš na stomačne navikli usred zime. Da. Međutim, neke bolesti nas iznenađuju, recimo šarlah. Pre stotina godina, kada kažete šarlah, to je bila jedna ozbiljna bolest. Polako smo i zaboravili na šarlah, jer uvođenjem antibiotika on se uspešno dobro leči i sporadično se javlja. Međutim, ove godine, unazad par meseci, u Beogradu i uopšte u Srbiji, ali i u Evropi, veći broj dece ima šarlah, odnosno skarlatinu. To je bakterijska infekcija koja izaziva beta-hemolitički streptokok grupe A, ali postoji mnogo sojeva streptokoka i neće svaki streptokok izazvati šarlah. Samo određeni soj, to je onaj soj koji stvara takozvani dikov eritrogeni toksin. Međutim, imam utisak da smo mi malo postali i rezistentni na antibiotike, jer se i u našoj zemlji... Zašto ih pijemo kako god ko stigne, jel? Apsolutno tako. Mi smo možda zemlja, ali ne samo i mi, nego zemlja u okruženju koja je poprilično propisuje antibiotike, a i sojevi bakterija postaju rezistentni. Tako da uvek kažem, nemojte uzimati lekove na svoju ruku i kad god postoji neki problem, znači pošto sam ja pedijatar, kad postoji problem kod deteta, javite se vašem lekaru da na vreme započnemo terapiju da procenimo da li je detetu uopšte antibiotik neophodan. E, a kad da se javimo? Kad sve ovo nabrojimo za dobar deo ovih bolesti o kojima mi pričamo, preklapaju se simptomi, dakle gotovo da su identični. Šta mi treba da radimo, na šta treba da odreagujemo da bismo došli kod vas? Ne treba sad ni za svako malo kašljucanje, neka malo temperaturica se podigne, odmah hrliti u bolnicu. Baš tako. Pa kažem, roditelj najbolje poznaje svoje dete i ne treba prva temperatura da bude razlog dolaska kod lekaru. Prosto moramo negovati dete, ponuditi detetu antipiretik i pratimo dete obično dan, dva. Ako dete dobro reaguje na lek za temperaturu, to je uglavnom virus. Međutim, u situacijama kada se nastavlja temperatura i kada klinička slika postaje izraženija, tada treba potražiti pomoć pedijatra. Također, ono što mi, šta je odlika Srbije u posljednjih 10 godina, je da skoro svaka ulica ima neku laboratoriju. I roditelji već na svoju ruku rade neke analize i gledaju u papire i one brojke i to stvara zabunu. I nas dok smo bili specijalizanti su stalno naši učitelji učili, nemojte da lečite rezultate, gledate uvek bolesno dete, kliničku sliku, pa tek ta neka laboratorijska dijagnostika služi da potpomogne bolju dijagnozi i praktično izlečenju deteta. I kako, dobro, na šta mi onda reagujemo od te slike i od svega? Kada je klinička slika jasno bakterijska, znači ako govorimo o šarlahu, obzirom da veliki broj dece traži pomoć lekara, šarlah se dobro leče antibiotikom i antibiotik se daje dovoljno dugo, on mora da se leče 10 dana dete penicilinskim lekovima. Dete koje ne reaguje na penicilin ili ima alergiju na penicilin, ponudit ćemo neke druge antibiotike. I nakon 10 dana sprovedene terapije, kad napravimo kontrolni pregled, jako je bitno uraditi bris ždrela. Jer bris ždrela nam dovoljno govori da li je ostao streptokok ili ga uopšte nema. Također i tu imamo neke cake u dijagnostici. Postoji mnogo tih brzih testova na streptokok. Oni zaista pokažu da mi imamo streptokok, ali ne i koji procenat streptokoka. Jer kod šarlaha i uopšte gnojevih angina mi lečimo visok procenat streptokoka, to je streptokok 80, 90, 100%. Ako vi uradite taj brzi test i on pokaže imate streptokok, vi u stvari ne znate koji procenat lečite, da li je to samo kliconoštvo ili će se razviti teža klinička slika.
I nakon sprovedene terapije, ovo je, kažem, mojim pacijentima, odnosno roditeljima, promeniti četkicu za zube. Jer streptokok je poprilično otporan u spoljnoj sredini, ako ta četkica za zube se ne promeni... Či možemo da ga vratimo ponovno? Tako, možemo da nastavimo da ponovno imamo streptokoknu infekciju žrela. Koliko cela ova procedura traje? Od trenutka kad prepoznamo, pa lečimo, pa ponovo kontrolni bris... Za koliko onda mi vremenski izlečimo jedno dete od čarla? Pa 10 dana traje terapija, nakon 2 dana napravimo pauzu, uradimo bris ždrela koji je gotov za dan, dva. Otprilike za 2 nedelje smo izlečeni i vraćamo se u kolektiv. E, ali dobro, i sam sam rekao na početku, ovo je neka višestruka epidemija. Imate ovaj virus, onaj virus, šarlah, boginje, sve to ima. I sada imate dete, pogodi ga jedan virus, ajde uzmemo rinu, stomp, šta god. I on je već oslabljenog imuniteta. I samo malo prođe, njega nešto drugo napadne. Evo, u ovom slučaju može šarlah ili boginja ako dete nije preležalo. To znači da je tom detetu već narušen imunitet. Nije se još oporavilo od prethodne bolesti, već ga je druga zadesila. Šta se radi u takvim situacijama? Tačnije, šta da radimo da ne dođe ni do jedne, a kamoli do dve vezane? Imunitet je jedno kompleksno polje i kako medicina napreduje i neka nova saznanja imamo. Ali kad kažemo dobar imunitet je u stvari nadograđujemo zdrave stilove života. I mi već od rođenja radimo na našem imunitetu. Dojenje je najvažnija stvar za imunitet jer majčino mleko ne samo što je hranljivo, već je bogato antitelima. Zatim sprovođenje redovne vakcinacije. Nažalost, mi smo zemlja koja polako gubi nadu vakcine i dozvolili smo da nam se dese morbili, a imamo uspješnu vakcinu protiv morbila, MMR vakcina koja postoji 40 godina. Imamo, ali svesti nemamo. Svesti nemamo. Zatim, zdravi stilovi života u smislu kvalitetne i raznovrsne ishrane. Potom bavljanje sportom, boravak na zdravom vazduhu. Ali kad se dešavaju česte infekcije, prosto uvijek imate bolešljiviju decu, onda zaista moramo detetu ponuditi nešto od preparata za imunitet. Šta da im nudim? Preparata ima strašno puno. Ima, zato vas se pitam. Evo, kako upalite za 5-6 minuta reklama, prođe 10 preparata. Da bi jedan preparat za imunitet uopšte, kažemo, dobar je, on mora da bude neškodljiv, da bude učinkovit, da bude delotvoran, a mora da bude i prijatnog ukusa. Deca ne vole da piju stvari koje im se ne sviđaju. Tako da, u moru preparata za imunitet, neka preporuka moja lična i pedijatra je GE Kids preparat. Što? GE Kids preparat... Šta ga izdvaja od ovih ostalih? Ja vam kažem, to je 7 veličanstvenih imunomodulatora i antioksidanasa koji se uspješno bore protiv infekcije i podižu imunitet deteta. Prijatnog je ukusa, lako se priprema, on je ukusa soka od kajsije, deca ga vole. I tih 7 veličanstvenih, a nabrojeću nekoliko, to je beta-glukan, likopen, matični mleč i tako dalje, uspješno podstiču naš imunitet i bore se protiv infekcije. Da, mogu li odrasli to? Mogu i odrasli, a za odrasli postoji preparat koji se zove G132 u tabletama. Dobro, čuli smo iza njega. Hvala vam. Hvala vama. Hvala.